Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da ni jedan vojnik Vojske Srbije ni policajac nisu prešli administrativnu liniju prilikom hapšenja trojice pripadnika policije takozvanog Kosova. On je naveo da su oni uhapšeni na 1,8 km od administrativne linije na potezu Orahovog Gnjilica. To je veoma udaljeno od Treseve Batnji gde su ostavili svoj automobil, pri čemu Kurtni kaže da su uhapšeni 300 metara od linije. Šta radite vi na 300 metara od linije bez obaveštenja KFOR-a? Upitao je predsednik gostujući na RTS-u. Vučić je naglasio da pripadnici kosovske policije nemaju šta da traže na području Treseva Batnjik bez odobrenja KFOR-a. Nemaju šta da traže, posebno ne sa dugim cevima, rekao je predsednik. On je istakao da Srbija ima dokaze o tome da KFOR nije obavešten o svemu ovome, kao i da će te dokaze ponovo predočiti predstavnicima Evropske unije i zemalja Kvinte. Vučić je naveo da Srbi žive u ludilu i teroru na Kosovu i Metohiji, a da mu zapadni zvaničnici na to kažu da situaciju prate preko Euleksa. Nemojte više da pratite. Niste vi meni napisali da ćete da pratite preko Euleksa, nego sam ja garantovao našem narodu da moraju da imaju poverenja i u vas i u nas, rekao je predsednik. Dodao je da je frustriran zbog neispunjenih reči i obećanja. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je da uprkos merama Prištine, Srbi na severu Kosova i Metohije neće biti ni gladni ni žedni. Kurtijev jedini cilj, pošto je znao da se održavaju sastanci u Briselu, želeo je juče da izazove sukobe preko svojih službi nekoliko svojih Srba u Severnoj Mitrovici, koji bi izazvali nemire. Ne bi li mi reagovali loše? Hoće rat i da Srbija bude kažnjena zbog toga, rekao je Vučić za RTS. Vučić je pokazao dokument u kome piše da su pripadnici kosovske policije uhapšeni tačno 1,83 km od administrativne linije. Priština kaže da neće da primaju robu iz centralne Srbije i to donose na tako mahnit način, primetio je predsednik. Kaže da ozbiljni ljudi ne donose na taj način tako važne odluke koje uskraćuju život ljudima na Kosovu i Metohiji. Ne treba ljudi na severu da brinu, nećemo dozvoliti da budu gladni. Kako god i šta god bude trebalo da radimo, neće biti ni gladni ni žedni, kao što smo se već suočavali sa taksama i svemu drugome, naglasio je Vučić.